17. izdanje Kondeza, festivala savremenog plesa i performansa, održava se u Beogradu do 31. oktobra. Slogan ovogodišnjeg festivala koji organizuje stanica Servis za savremeni ples je Znakovi nesigurnosti. U slučaju opasnosti, okupimo se. Naša Irena Štikovac nalazi se na jednoj od četiri lokacije, Ateljeja 212, sa svojim sagovornicom. I Irena, izvoli, gde si se ti okupila? Na kojoj lokaciji? Na lokaciji Male scene Ateljeja 212, ali ja moram da kažem 17. Kondens festival, dolazi u uslovima opšte nesigurnosti i fragmentacije. Molimo vas da ostanete u pripravnosti. Zašto? Reći će nam Olivera Kecević, koja je član tima organizacije samog festivala. Poštovanje, gospođa Kecević, hvala vam što govorite za naš program. Dobroveče, festival se održava od 25. do 31. oktobra. E sad tu smo negde na sredini. Šta možemo da očekujemo do 31. oktobra? Pa ovako, znači večeras na sceni, maloj sceni Ateljeja 212 imamo predstavu Unstable Comrades. To je predstava našeg koreografa Igora Koruge. Onda sutra smo u Centru za kulturnu dekontaminaciju, gde je predstava Romualda Krežela, All That I Left Behind Is Here. I 30. isto u Centru za kulturnu dekontaminaciju imamo predstavu Bojane Robinson, Mašina, i to nam negde zatvara, da kažem, program što se tiče predstava, ali mi uvek imamo te prateće programe, tako da u naredna tri dana nas očekuju još tri radionice i jedna promocija knjige koja je proistekla iz našeg projekta jednog Critical Practice Made in You. Tako da, eto, u 31. u 3 sata u Kulturnom centru Magacin zatvaramo festival sa promocijom knjige. U pitanju je festival savremenog plesa, što je, čini mi se, malo retko za naše područje. Opet, karte su rasprodate, barem za večerašnji nastup. Šta večeras očekujemo u 20:30? Večeras, da, jako je velika pomama, moram priznati. Ovo nam je treće izvođenje ove predstave. Koreograf je naš Igor Koruga. I predstava Unstable Comrade se bavi zapravo ispitivanjem queer kulture i pokreta i tom nekom, da kažem, iz domena intimnosti, fluidnosti identiteta i tako. I to je saradnja stanice i Nacionalnog centra za ples iz Bukurešta. Tako da imamo tri plesača iz Rumunije i dvoje naših plesača. I jako je lep ceo taj proces bio, zapravo ta razmena njihovih iskustava i i znanja. Eto. I hvala vam, gospođo Kecević, što ste govorili za naš program. Nažalost, moramo da završavamo. Ako god želi večeras da dođe, zapravo ne može, rasprodati su karte, ali... Preko sutra. Tako je, dakle, do 31. oktobra Kondens festival. Rado. Irena. Vidite sad, vi to niste čuli, nadam se, jer to ne bi bilo profesionalno, a nas dvoje smo ogovarali ovu pesmu. Dakle, on je kantautor, rodom iz Banja Luke, sve znate, ono dole kraj Vrbasa, kako kaže iz tih njegove pesme, i kaže da je tamo nekako bio najsrećniji, to ćemo ga i pitati. Kažu da je njegov glas specifičan i prepoznatljiv, evo ja mogu da svedočim, i trenutno jedan od... Kažu, koncertno najaktivnijih muzičara, mada ja to tako ne bih nazvala, u njegovom životu bilo je teških trenutaka, a nije, naravno, pesme odustao. Malo pre smo pričali o tome da je karijera uvijek pitanje izbora. I nakon toliko godina zakazao je dva koncerta u Beogradu. Jasno vam je, Boris Režak je sa nama. Ogovarali smo pesmu. Sam misli, ogovaraš sa mnom svoju rođenu pesmu. A u suštini sam mnogo zahvalan. I da kažem isto, prije svega hvala lijepo na pozivu, dobroveče svima. I da kažem da sam srećan već 18 godina i u Beogradu. Tu mi je supruga,
tu su mi se klinci njih troje rodili. Tako da mogu da kažem zaista da sam srećan, jer i tu svoju karijeru sam nekako ovog momenta kad sam odlučio, dodao sam gas i sad, da tako kažem, tu sve se stvari neke otvaraju i tako dalje, ali već povremeno razmišljam da taj nekakav zaista pritisak, odnosno mnogo rada, pošto mnogo radim, i nema smisla. Treba početi razmišljati da se malo smanji ili ja želim da budem i kući. Pa da, ja kažem, slažem se potpuno, zato što ta priča kod talentovanih ljudi koji vole ono što znaju, nekako ne može da bude neispričana. Ne može, to je samo pitanje izbora. Da li ću da je pričam tada ili ću da je pričam kasnije. Ali znam sigurno da ću da je ispričam. Tačno, pa eto, nešto je. Na samom početku karijere su se mnoge stvari otvarale i, da tako kažem, i taj prvi album koji sam radio prije 20 godina. To su bile stvarno lepe pjesme koje dan danas ljudi rado slušaju. I onda postoje nekakav određeni dio karijere kad su se zasitio ili možda bježim od loših energija. Prosto nije sve u karijeri. Nije sigurno. Tako da kažem, treba ostati čovjek i ja se toga držim. Kada su me roditelji tako odgojili, taj moj nekako i komšiluk, i moja škola, i moje učiteljice, i profesor, i moji prijatelji. Tako da je, postoje lijepo imati karijeru i tako dalje, ali ni slučajno da neko drugi mora da pati zbog toga. Prosto ne gledam tako na taj život, ali u zadnje vrijeme zaista se trudim da ostavim trag u muzici, nešto lijepo, možda i malo zato što već decenije nam se dešava nam se loša muzika, pričamo o muzici, kad je u pitanju ili ponašanje i tako dalje. I evo, došao sam sad na jedan nivo kad dječica, klinci pjevaju moju pjesmu i onda znaš da si zapravo stvarno uspio. Ili si, jel pomišljaš zapravo kada čuješ te mlade ljude koji pevaju tvoje pesme, koje naravno su sjajne, ali nisu nešto što se traži, nije to neka ludačka moda, nije to taj zvuk koji taj mladi svet pokreće ili nekuda vodi. Ali kada čuješ sada i kada vidiš da oni znaju svaku reč tvoje pesme, posebno one na početku karijere, pred 20 godina, šta osjetiš? Da li osjetiš u stvari da njima nedostaje ta vrsta emocije, da su oni negde zapravo u tom traženju sebe ipak znaju da tu nešto fali? Da tu negde nešto fali. Pa ne znam, ja sam isto od skora shvatio da ljudima treba iskreno prići. Da im je emocija jako bitna. Ja opet vraćam se i na energiju. Da im nekako ovako iskreno raširiš ruke i pjevaš im ili kažeš im neke stvari u životu i ne tražiš ništa od njih. Prosto na svakom svom nastupu sa ljudima sa kojima porazgovaram, uvijek, kao da imam neku, tako se osjećam, lijepo se osjećam, imam neku misiju i želim da im prenesem nešto lijepo i da odu kući zadovoljni i srećni. Jer smatram da su ljudi sa svih strana, je ogroman pritisak i gdje god se okrenu da je poprilično teška situacija, iskrivljena, podosta, neiskrena. I onda imam osjećaj dovoljno da ih ne lažeš, da će to oni voljeti. Je li onda pričaš i o svojim ličnim usponima i padovima, ne samo o tim karijerima, da ti padove u karijeri nisi imao, ako to tako posmatramo, samo si rešio od sad neću, pa će doći neko vrijeme. Da, dešava se nekad, naravno, kad ostanem sa publikom, sa ljudima posle nastupa i možda me malo i čudno, ako kao prosto ne vjeruju to što pričam, ali ja imam neke svoje životnu neku filozofiju i kad je u pitanju novac i tako te, mene zaista to ništa ne ispunjava. Ja im govorim šta ja najviše volim da radim, da me uopšte ne interesuje nekakva velika slava. Ne, to me nikad, ali dobro, to znam i da opravda. Moj otec je neko koji je mene obrazovao muzički. On je profesor muzike u penziji, sad već u Banja Luci. I meni su zaista dolazili ili profesori ili muzičari. Čak je jedno vrijeme, kad je u pitanju
narodna muzika, pratio pokojnog Tomu Zdravkovića, ja imam i te snimke. Ja sam na taj način podignut i odgojen i ako pričamo o nekakvim idolima i karijeri, to su njegovi kolege, to je on. Stara, dobra škola, nisi mogao da promašiš i da si teo. Nisi se mogao oteti. Prosto ja se njemu divim. Moj otac je moj idol u svakom smislu, naravno i majka koja nažalost više nije tu sa nama. Ali te gubitke si teško podnosio, nisi o tome pričao si koliko je trebalo. Mislim, što sam ja htjela i u ovom razgovoru? Prosto da ljudi negde znaju, možda ti mlad svet, ti si pre 20 godina bio baš klinac. Pa jesam, da. Pa da, stvarno. Pa da sam sad isto, isti i dalje sam nekakav dječak u sebi. To mi se sviđa, to je u redu. Vi, dečaci, nikad ne porastete. To je potpuno, taman posla, ti da si čoveče porastao, pa mi ne bismo uživali sad u ovim pesmama. Iako si rekao da one pesme koje nama nisu poznate su u stvari tvoji favoriti, otuda ovo ogovaranje s početka. Dobro, da, tako. Volim ih malo više zato što ih drugi ne voli. Zato što su odbačene. Zato što tako. Zato što ih niko ne voli, pa ih volim ja. Ali kad iz te perspektive pogledaš, znaš, baš zbog svih tih pritisaka, posebno i na te mlade ljude, ne govorim samo o njima, odustaju. Ovi naši, ja sam stariji, ali evo tvoji, odustaju od sebe. Mladi ljudi i ne pokušavaju misleći da je to sve unapred izgubljeno. I pored nekih tvojih, stvarno nekih tvojih životnih, dosta velikih, ne znam, problema, ako su uopšte problemi. Dakle, ne možemo govoriti o jednom slavnom Borisu kome sve u životu ide ovako. I gubitak majke, i brat, i tako redom. Znači, prosto to je nekako meni želja, kad pričam s tobom, znaš, reci im u šta u stvari treba da se veruje. Reci im šta je to što ih čeka 20 godina kasnije. I da svaki izbor ima smisla. Pa ja, mislim, ja ne smijem da im baš toliko... Obećavam. Tako, ko zna, nisam ni ja siguran šta ih može sve čekati, ali ja... Ja prosto, ja svojoj djeci vrlo često govorim, oni, ako ništa drugo dobivaju, to skoro svakodnevno. Želim da budu srećni, možda oni ne znaju šta to sad znači biti srećni, ali da budu srećni i da rade na sebi. Ovo prosto čovjek, ja mislim da na osnovu toga mora da nekako lijepo prolazi kroz taj život. Mislim, nepravde ima i tako te neke stvari, ali opet... Da ne pretjerujemo. Ja zaista smatram, ja u svakom čovjeku vidim nešto dobro. Čak i onim ljudima koji su zloći, tako da ja sam siguran da je on dobar. Samo treba neko da ga resetuje, da mu neke stvari možda... Dobrodošao u klub. Da mu kažu neku lijepu riječ. Da, da. To je ta nekakva misija. Ajde, prosto da... Ja mislim stvarno da možemo biti bolji i da ljepše svi živimo u ovoj našoj zemlji. I za klince, i za starije, i za... Mislim, ne trebamo biti bahati, trebamo prosto da širimo ruke. Svi imamo u sebi, naravno, nekog đavola ili ne znam, nije nešto, ali ja ga često nekako opalim u šamar, da se smiri i ne želim uopšte da ga vidim ispred sebe. Jer napišeš dobru pesmu, pa onda sve te đavole sklanjamo, pa nam svi ste tu nešto na rame stignu oba anđela, mada ih ima samo jedan. Vidi, šta ti radi Marko? Govorim o Marku Miloševiću, nastupate zajedno, on recituje, bio je ovde, govorio je, neću tražiti tebe da pevaš, jer ti si nam u pozadini. On se ljuti kad mu kažu da recite. Izvinjava se, govori poeziju, peva, uopšte jedan performer svake vrste, a u stvari jedan vrlo osetljiv čovek koji razume. Da, dušica. Da svoju dušu u kaput obuče. Tačno. Da, Marko i ja radimo zaista mnogo i ti isto naši nastupi su nevjerovatni koliko su ljudi zahvalni i koliko se poslije toga lijepo osjećaju. I mi smo poprilično iscrpljeni poslije toga, jer često se i plače. Što u zadnje vrijeme i njemu govorim da prosto pući ćemo i mi, jer previše uđemo u tu emociju. I onda nekako smo onako...
Da, razumem te potpuno, nego mislim, računa, možda će ovaj solo... Previše smo osjetljivi, da. Možda ovaj solo, ovaj koncert, ova dva zapravo, je li tako, koja sad već imaš 5. i 6. novembra, da kažemo. I 23. novembra u Nišu. Znači, 5. i 6. u Beogradu, MTS dvorana u 20, a u Nišu 23. novembra, malo ćeš da se odmoriš od Marka, pa ćeš samo da pevaš i da se prosto, da primaš tu energiju te divne publike koja navija za tebe. Tako je, pa dobro, ovaj nastup sa Markom su, zaista mi to, on govori svoju poeziju, ja na klaviru sviram svoje pjesme i pjevam, ali je meni isto tako potreban nastup sa mojim bendom, gdje ću na neki drugi način da izrazim svoju emociju, prosto mi je potrebna neka širina i ta bina i tako dalje. I baš razmišljamo o tom koncertu koji predstoji idući utorak i sredu u MTS dvorani. Baš nemam nekakav pritisak. Sve sam lijepo to izorganizovao. Naravno, tu pomoć je sa svih strana, ali dve noći, skoro 3000 ljudi su došli da ti daju podršku. Pa ja moram da uživam sa njima. Mislim, to su ljudi koji mene vole. Ali moram da kažem da sam se i potrudio da im bude nezaboravno. Biće predivne neke stvari se dešavaju na koncertu. Gdje sam ja na probama, nisam mogu da izdržim probu, prosto i suze od radosti idu same. E, mnogo ti hvala što si danas bio ovde i sljedeći put kad budeš došao, a to će biti možda pred 7. marta 2025. pošto će te ponovo Marko i ti na turneju, vidim to je zabeleženo, onda možemo da plačemo zajedno, ali onako od sreće možda. Pa neka ta suza radosnica ponekada dođe i posle tih tužnih suza. Moram samo da kažem da mi moji dragi Novosađani isto ne zamere. Nadam se isto u novoj godini da ću imati datum za Srpsko narodno pozorište, pa ćemo raditi tamo koncert. Trenutno ga nije bilo slobodno i onda nije se desio Novi Sad u ovoj godini. Ma biće, ne brinem. Hvala ti još jednom i uživaj. Naravno, zaslužio si svakako. Od nas za danas toliko. Sutra smo ponovo tu od 17.30. Vi naravno ostanite uz Novu sledi dnevnik.